Srbija iz vazduha je prelepa zemlja, reke, planine, meni oči pune, gledam onako, krenemo se približavamo Makedoniji, meni krene da lupa srce, rodna gruda moja, zovem devojko kao ljubaj Makedonija, kao gde, Spora si. Šalim se, nije mala zemlja, nego je baš brzo leteo. Baš tu da dodao gaz, kaže dobri autoputevi kroz Makedoniju, sad ili nikad. A sam radio 7 godina na Beogradskom aerodromu, to je ljudi nešto neverovatno. Radio sam sa stresan posao, jel ima neko da radi u avijaciji ovde? I da je imao, taj umro do sada, verovatno. Znate vi koliko je to stresan posao? To se radi sa ljudima, to se radi sa avionima, vremenima, odgovornost je velika, ali najstresnije od svega je bilo što sam radio sa 40 koleginica. Naš 4, njih 40. Za one koji ne znaju, to izgleda ovako. Nama smena počinje u 3 ujutru. Sve što ti treba ujutru je mir, tišina, kafa. Sedimo naš 4, ni ne gledamo se, ćutimo, pijemo kafu ovako, znaš, budiš se polako, 2:30 ujutru i eto ih stiže njih 40, jebote. Ko Ali Babini razbojnici. To ide galami iz hodnika, to se dere, rekao, mi se sakrivamo ispod stola, šta se dešava, jebote. To ide, galame se, takmiče se jedna s drugom, koja je glasnija, koja je više postigla, to ulaze, to je, vi ne verujete. Na posao nam uvek dođe prva Savka. Savka je jedna koleginica koja ima tako umiljat glas, zvuči kao sirena za nuklearni napad. Znaš, ona kolegica, pa gde si, Nenad, pa šta radi ljudi, pa kako sva vesela, sva orna, verovatno imala seks te noći.